svedoci smo novih, kaže mi ako mi je kapa kriva. Poštovani gledalci, svedoci smo novih etničkih. Da li će biti rata? Probat ćemo da dobijemo odgovor od naših sugrađana u Gračnici. Međutim, probat ćemo da dobijemo i odgovor na koju će stranu da se svrstaju oni koji primaju platu iz ova sistema. Ima, ima. Plašim se, brate. U čega? U tom se moš, bra, malo me. Če biti rata? Noće. Helikopter, helikopter. Parakofer, parakofer. Kaži mi, šta misliš? Hoće biti rata? Hoće biti rata? Pa ne znam, ja se nadam da neće biti. Bilo bi dobro da ne bude, znate. Rat nikome ništa dobro nije donio. A kažete mene, oni što primaju po dve plate u oba sistema, gde će ratuju oni? Pa ne znam, ja mislim da će da bude njihova volja. Kažete mene, oni što primaju dve plate, na koju stranu će da ratuju oni? Ha? Ovo je dva sistema što imaju jug, kosovski i srpski, gde će da ratuju oni? Ne znam, pa tvoj. Ko zna? A nigde bi pitao. E, šta ti misliš? Kaži mi, ovi što primaju dve plate. Gde će ratuju oni? A? Kako da ratuju na oba strane ako prima dve plate? Kancelariju rati. A? Kancelariju rati. A? Počeo rad bre pizati materi. A rad? Gledam samo Nickelodeon, to ima crtani. I mnogo mi prija. Ovo je pitanje idealno. Ekalo je za tebe, ej! Dve svastike, tri svastike. Nemoj ima sva stike kako hoćeš, brate. Ej, lako je. Kaži ti meni sve to što ti misliš, hoće biti rata. Rekao je tata, bit će rata. Ne, ozbiljno hoće biti rata. Ozbiljno hoće, bre. Čekamo, jedva čekamo. A kaži ti meni ovi što primaju dve plate u oba sistema, gde će ratu joj? E! Njih će da tepamo. Ovi nije loše, ne, a? A bilo je i onih koji nisu smeli da daju odgovore na ovo pitanje. A vi tu? Viš kako mu je porasao, mu je pobrade. Ajde, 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 bre, bre. Jedno pitanje, bre. Dajem jedno pitanje, dođu vamo. Ajme, ti si opštinar, ti si vlaskala, dođu vamo. Ne smeš da bežiš od javnosti. Odgovornost. Dobar dan. Kažite mi, šta mislite, hoće biti rata? Obavezno. A kažite mi, u tom slučaju, gde će da ratuju ovi što primaju duple plate u kosovskom i u srpskom sistemu? Aha, oni neće da ratuju uopšte. Ne isplatim se njima da ratuju. A šta će oni da rade? Oni će se sakriti. Šta ti pitam? Kaži ti meni šta ti mišljaš, hoće biti... Oooo, ne! Časka, dečko, izvini. Kaži mi, Draganče, šta ti mišljaš, hoće biti rata? Mislim da neće. A kaži ti meni u slučaju rata, šta ti misliš? Ovi što primaju duple plate, gde treba da idu? Pa oni će opet da primaju dve plate, a ne znam gde će da idu. Pa kako da se opredele da ratu? Za koju stranu? Kako da odaberu stranu? Pa ne ratuju oni zbog para, nego zbog ideje. Ideja je da se imaju dve plate. Pa dobro, pa vidi, ljudi gledaju svoj lični interes pojedini, a na političarima da misle, razmišlja i odlučuje o ljudima i narodu, a ne da, recimo, stalno nas vode u neke ratove i u neke probleme. Od bukvalno zadnjih 500-600 godina mi ovde ratujemo, ne znamo ni sami zašto, i opet sedimo svi zajedno, živimo, radimo, stvaramo i opet pijemo zajedno kafe zarad nekih političara koji vole da budu blizu kase. Kaži ti nama, druže, da li će biti rat? Mislim da neće. A kaži ti meni, u slučaju rata, ovi što primaju duple plate, kako će oni da odaberu stranu? Što? Šta? Plašim se, brate. U čega? U tom se moš, bra, malo me. A, stekli smo i prve fanove. Sveti mi se, paka prase, to mi je. Hvala. Hoće li biti rata? Neće. Hvala. A bilo je i gastarbajtera koji imaju preče muke. Ne znam šta da me pitate. Ti kao francuske tablice izlaziš da se vidi kuda je kabriolet, e. Ali... Ali da mu otvoriš krov i da izađeš ovako kao John Wayne. Razumeš? Ozbiljno. Ček, snimi da se vide francuske tablice, oće. Ali najdi snimi da izađeš i mi te kao tu, znaš, ono... Mi te presečemo, razumeš, i pitam. Šta da me pitate? Ja ću te pitati. Šta da te pitam? Ne znam šta da me... Šta vam odgovara najviše da vas pitam? Ne znam, jer vi ako ne znate... Šta? Šta? Pa nema onda ništa. Ne, ajde ću da vas pitam. Ajde. Ajde da vas pitam, hoće li biti rat? Pa priča sam, neću.
A, pa dobro, vi kažete kad izađete. Ajde, neće bude rat. Dosta smo ratovali. To, to vi kažete tako, to da. A da se vide tablice iza. Da se vide tablice, tako je. Ajde da se vide tablice. Ajde se vide. Dobar dan. Dobar dan, gospodine. Odakle ste još? Od Francuske... Sa kolima? Evropske unije. A iz Evropske unije. Tamo se prima plata u evrima. U evrima. I visoka je plata. Tako je, pa nije visoka plata. Pa nije loše, nije loše. Dobro. Može da se živi. Može da se živi, tako je. A kažite mi šta je misto ovako došlo ovde na Kosovo, vidite kakvo je stanje. Hoće li biti rat ovde? Pa ne bi trebalo da bude rata, ti gospodine. Kao, dosta smo ratovali i dosta nam je svega. Ja, a čekaj, vi niste iz Francuske, vi možda znate bolje. Hoće li biti rat ovde? Ma joge. A kažete mi u slučaju da bude rata. Ovi što primaju dve plate, na koju će stranu im da ratuju? Ko šta primaju dve plate? Šta? Šta? Pa ima neki tu, čuli smo po selu se priča da postoje ljudi koji primaju platu i u srpskom i u kosovskom sistemu. Pa ima, ima, ima toga. A kako će oni, na koju će stranu oni da ratuju? Na nijednu. Pa ne znam. Na nijedno, kažem, ne, ne brinite, puška je zakočena. Na sreću ili na žalost, nismo uspeli da nađemo dovoljno volontera za rat. Zato ćemo u sledećoj epizodi, Kafanski Lazanski, probati da na ova pitanja dobijemo odgovore od gračaničkih kafanskih intelektualaca. Zapratite nas.